počnemo. Dragi gosti, dobrodošli. Prvo ću vam kratak uvod da napravim i onda ćemo početi sa diskusijom. U izostanku šire društvene diskusije o najvažnijim temama za srpsko i nealbansko društvo na Kosovu i Metohiji, ovo je druga javna rasprava koju za redom organizuju Građanska inicijativa Srpski opstanak i Građanska inicijativa za Zubin Potok. Očigledno je da se narod do sad nije pitao za bilo šta i da je celokupni briselski dijalog prožet nejasnoćama, dvosmislenostima i netransparentnim radnjama. Upravo zato organizujemo današnju debatu sa eminentnim pojedincima stručnim za ove i druge teme od presudnog značaja za srpsko društvo na Kosovu i Metohiji. Pošto je retko ko upućen u ono što se potpisuje u naše ime u Briselu, pokušat ćemo danas da raščivijamo šta se to tamo dešava i šta bi nam donela zajednica srpskih opština. Tačnije, da budem precizniji, ona se zove Zajednica opština sa većinskim srpskim stanovništvom na Kosovu. Zvanično se zove tako u Briselskom sporazumu. Kada smo već kod sporazuma, navešću nekoliko glavnih tačaka koje se tiču nadležnosti buduće, ako i uopšte bude, Zajednice srpskih opština. One glase ovako. Jačanje lokalne demokratije, vršenje punog nadzora radi razvoja lokalne privrede, vršenje punog nadzora u oblasti obrazovanja, vršenje punog nadzora radi unapređenja primarne i sekundarne zdravstvene i socijalne zaštite, vršenje punog nadzora radi koordinisanja urbanog i ruralnog planiranja, usvajanja mera radi poboljšanja lokalnih uslova života povratnika na Kosovu, sprovođenje, koordinisanje i omogućavanje istraživačkih i razvojnih aktivnosti, pružanje usluga njenim članicama u skladu sa zakonima Kosova. Danas su nam se kao govornici na debati pridružili Dušan Radaković iz Centra za zastupanje demokratske kulture u narodu poznati kao ACDC, Momčilo Trajković iz Srpskog nacionalnog foruma, Milija Biševac iz Građanske inicijative za Zubin Potok i Aleksandar Arsenijević iz Građanske inicijative Srpski opstanak. Ja sam danas ovde kao vaš domaćin, takođe iz Građanske inicijative Srpski opstanak i zovem se Stefan Veljković. Na današnju javnu raspravu, naravno, pozvani su i predstavnici Srpske liste, ali je javnosti dobro poznato koliko je njima stalo do razgovora sa narodom, pa se shodno tome danas ovde nisu ni pojavili. Danas ćemo pokušati da odgovorimo na sledeće pitanje. Kakvu bi korist ili štetu Srbi na Kosovu imali od ZSO? Zna li srpska zajednica čemu služi ZSO? Koliko bi ovako zamišljena ZSO bila funkcionalna? Da li se formiranjem ZSO Srbija odriče poslednje trunke svog suvereniteta na Kosovu? Ko snosi odgovornost za neformiranje ZSO? Šta je bilo sa statutom ZSO koji je upravljački tim 2016. godine usvojio, odnosno izradio? I šta će biti sa Srbima koji se nađu van ZSO, odnosno Zajednice srpskih opština? Za početak ćemo panelistima dati po 10 minuta da podele sa nama svoje mišljenja o ovim presudnim pitanjima, nakon čega će svi ostali prisutni u publici, učesnici, moći takođe da iznesu svoje mišljenje u terminu od 5 minuta. Ako neko želi i duže da priča, uopšte nije problem. Samo malo napomena, današnji događaj je otvoren za javnost, snima se i snimak će biti dostupan na našoj Facebook stranici i YouTube kanalu. Zamolit ću Dušana Radakovića, mog nekadašnjeg kolegu iz nevladinog sektora, da započnemo diskusiju od njega. Dušane, izvoli. Možda je trebao prvo Čikamomo, ipak po godinama. Ja sam Bata Moma. A, Bata Moma, dobro. Za mene Čika, ali nema veze. Možda je trebao samo Čikamomo, ali nema problema što se tiče. Dobar dan svima. Moje ime je Dušan Radaković, dolazim iz Centra stupanja demokratske kulture ACDC, nevladne organizacije. Hvala puno na pozivu. Hvala puno na pozivu i za današnji događaj. Ovo je, pa mogu slobodno reći, preozbiljna tema i vrlo važna za srpsku zajednicu na Kosovu. Te 2013. godine, ja mislim da je jedan od glavnih argumenta Briselskog sporazuma i strane, ajde kažem, u Beogradu bilo da je Zajednica srpskih opština glavni adut zašto je potpisan Briselski sporazum. 9 godina i 9,5 godina nakon toga mi i dalje nemamo zajednicu. Pomenuo si statut, ja ću pokušati da otprilike odgovorim na sva tvoja pitanja koje si otprilike rekao, možda neko
ne odgovorim, tako da slobodno pri kraju možda me podsjetiš za nešto koji nisam rekao, nisam zapamtio sve da budem iskren. Ja sam lično, pa da ne preteram, 6 ili 7 statuta čitam. I upravljačkog tima, i nekih ambasada, i nekih organizacija, i nekih institucija, i nekih instituta, i nekih međunarodnih organizacija. Tako da, slični su, da budem iskren. Nema tu preterano velikih različitosti. Imamo poslednju stvar gde je ispao i problem oko jedne nevladine organizacije koja je u Beogradu pokušala da razgovara o nekom prvom verziji statuta, pa da li je to Lajčak tražio ili nije, digla se velika fama oko svega toga. Prozivani su kroz medije poimenice ljudi koji su došli iz nevladnih organizacija. Mislim da je to stvarno bruka i sramota za današnje medije da poimenice pričaju o ljudima koji su tu. Nije to prvi put da se priča o zajednici i sigurno takvih konferencija i takvih sastanaka ili foruma imalo je bezmalo pa preko 10 gde se razgovaralo oko zajednice. Svaki sastanak sa međunarodnom zajednicom je jedna od tema, sigurno jedno od pitanja zajednice. Ono što postoje, kažem, različite verzije, različite asocijacija, zajednica crkvenih opština, kao što ste rekao i puni naziv. Po meni jedna od ključnih stvari gde se i pričalo na sastanku u Beogradu, u tom poslednjem famoznom gde je Friedrich Ebert Stiftung fondacija organizovala, prva i osnovna stvar koju ja mislim da je vrlo, vrlo važna je da imamo legalne tokove novca iz Beograda ka Srbima na Kosovu. A to je da se zna koliki novac ide, da prođe kroz trezor Kosova, ali da pritom vlada Kosova ne odlučuje o tom novcu gde će ići, nego neko telo ili board ili kako već se sastoji da odlučuje o tome. Ja nisam pristalica, iako živim na severu, ja nisam pristalica ako postoji ta zajednica da bude potpuno svi članovi tog veća ili borda ili kako već da ga nazovemo budu sa severa ljudi. Mislim da ako se tiče zajednice, srpskih opština treba da obuhvata svih 10 opština sa plus Osojane, Klina, Goraždevac, Prilužje, Plemetina, Gradsko, Pomoravlje, Bravo, da obuhvati, da ne bude isključivo ovih 10 opština i ostali, to je to. Kad se rekao legalne tokove, da budemo što transparentniji, da se zna kako prolazi taj novac, kolika je svota novca koja prođe, i s druge strane, i naravno i ta zajednica, zašto da ne, svi ovi ljudi koji su nakon toga na platnom spisku Srbije, koji su kroz bolnicu, kroz fakultete, kroz univerzitete, budu kroz kosovski sistem registrovani, primaju platu i plaća se ta zajednica ili kako se već bude zvalo, plaća se normalno porez i smatram da je to meni solucija. Plaćaju se poreze na Kosovu, vlada ubira ogromne poreze na kontu toga, pričamo možda u ovom trenutku preko 50.000 ljudi koji na Kosovu primaju platu, a mogu primati kroz zajednicu, transparentan način da se zna koliko novca ide, koliko Srbija daje novac, gde će kroz trezor Kosova videti na koji način se troši novac i ujedno ti radnici ubirati poreze i dobijati platu na Kosovu i plaćanje poreza svih tih. To je jedan od prvih načina. Drugih načina, ja nisam ni za nevladinu organizaciju, jer ja imam nevladnu organizaciju i znam koliko su mogućnosti da ta nevladna organizacija deluje i aktivni, ti si bio, Stefane, ranije, i znamo svi ovde koliko nevladna organizacija, koliko smo mi kao organizacija, na primjer, poslali tih preporuka i vladi, i ambasadama, institucijama, pa skoro nikad ili vrlo malo se usvajaju sve te preporuke. Plašim se, ako ta asocijacija ili zajednica bude nevladna organizacija, koliko će te koristi biti. Koliko će to biti stvarno borba za prava. Drugo, nisam da zajednica bude samo
zajednica za građane srpske nacionalnosti ili srpske zajednice, zašto da ne da budu deo i Goranci, i Romi, i Bošnjaci, i Aškalije, i Egipćani, možda sam nekog propustio, ja se izvinjavam, zašto da ne, trebaju biti deo. Druga stvar, sadašnji ustav Kosova, odnosno zakon o lokalnoj samoupravi, dozvoljava pravljenje asocijacije i saradnja međuopštinska i potpisivanje memoranduma opštine o zajedničkoj saradnji. Da jednu stvar razjasnimo, niko u ovom trenutku ne brani srpskim opštinama da mogu da naprave asocijaciju 10 srpskih opština. A zašto je nema onda, šta misliš? Ja nisam političar, Stefane, to je više pitanje za Srpsku listu, jer oni su osvojili 10 mandata i oni su osvojili 10 gradonačelnika i pitanje za Srpsku listu, jer ulazimo možda i u neku politiku. Ja nisam političar i ne znam, ali u ovom trenutku ljudi koji znaju zakon, a vrlo dobar zakon, jedan od retkih zakona koji je dobro preveden, mislim da je međunarodna zajednica učestvovala u prevodu tog zakona o lokalnoj samoupravi, dozvoljava pravljenje saradnje, memoranduma između opština, gde, pa ne mora da se zove zajednica ili asocijacija, neka se zove forum srpskih opština, niko neće da brani da se napravi. A Dušane, rekao si malo pre da si počitao 6-7 različitih statuta za zajednicu srpskih opština. Pa reci mi, gde misliš ti da se koče stvari i ko snosi odgovornost za to što još nije formirana zajednica srpskih opština, onako kako je opisana u Briselskom sporazumu? Ono što ja znam, Ustavni sud u jednom trenutku nije rekao, nije po zakonu da se osnuje zajednica. Oni su samo dali načela na koji treba da se osnuje zajednica i kako da se osnuje. Ali se vlada Kosova interpretira na svoj način tu odluku Ustavnog suda i kaže da zajednica ne treba biti. Ja nisam ni da zajednica bude Republika Srpska, jer nećemo da otvaramo Pandorinu kutiju sa još većim problemima, ali nisam ni da bude nevladna organizacija. Treba biti funkcionalno telo koje će rešavati probleme ne samo srpske zajednice, nego svih ostalih zajednica, telo koje će da sarađuje sa vladom, da rešava problema zajedno sa vladom, da i vlada Kosova učestvuje u rešavanju tih problema, da finansira, ako je potreban u Starom Gradsku, mini fabrika, vode, da pomogne zajedno, zašto da ne, i vlada Srbije i vlada Kosova zajedno isfinansira, rekao sam, preko trezora i tako dalje, na transparentan način da se otvori fabrika vode u Starom Gradsku. Dao sam da ne kažem, plastičan primjer. Ili obdanište još jedno u severnom delu Mitrovice ili u Zubinom Potoku, ili u Goraždevcu koji se pravi obdanište i tako dalje. Što transparentnije, što efektivnije i treba učestvovati i građani i ovakve javne rasprave u potpunosti podržavam. Mislim da treba Srpska lista da organizuje isto ovakve. Jednom sam prisustvovao gde je organizuje u saradnji sa Kancelarajom za Kosovo i Metohiju baš na ovom mestu, ne znam da ste bio, Stefane, kad je bio gospodin Rakić i Dalibor Jeftić, kad smo pričali o funkcionisanju kao neki forum sa nevladinim organizacijama je bio, mislim da je bio dobar. I evo, kažem, jedan postrek za Srpsku listu, zašto da ne, da se organizuju javne debate kao ovog tipa, da pričamo o važnim problemima možemo da počnemo u srpskoj zajednici. Ali nemojmo da pričamo o nekim visokim politikama i mislim da ta asocijacija zajednica ne treba da se bavi konačnim statusom Kosova, ne treba da se bavi priznanjem ili tako dalje. Treba da se bavi problemima, rešavanjem zajednice i još, ajde da kažem, perfektne saradnje, ako ikako moguće, institucija i svih zajednica, pa možda i prvo na čelu sa srpskom zajednicom. To je otprilike onako jedan pozitivan scenario kako treba da biti, ali realan, da budem iskren, realan scenario koji je potreban za rešavanje problema i gde nema ultranacionalizma, gde nema Miloševića, gde nema, ne znam, kriminalaca i tako dalje, nego rešavanje problema sa kojima se svakom danom suočavamo. Izvini, možda sam prošao. Tačno si na vreme, 10 minuta tačno. Hvala mnogo, Dušane, na zanimljivim komentarima i o nekim stvarima o kojima verovatno mnogi građani nisu znali.
Sad ću zamoliti Momčila Trajkovića iz Srpskog nacionalnog foruma da nam se obrati i da pokuša možda da raščivija sve ove teme i ova pitanja koje sam malo pre postavio. Izvolite, Momčila. Hvala. Pa ja imam drugačiji prilaz ovom pitanju, jer je prosto nemoguće izbeći politiku u traženju odgovora na ovo pitanje, jer je zajednica srpskih opština stvorena iz političkih razloga i iza nje stoji duboka politika, kompromisi kojima treba da ušićari ili jedna ili druga strana, odnosno i jedna i druga strana. Zajednica srpskih opština podrazumeva kraj srpskih institucija, odnosno institucija Srbije na Kosovu i Metohiji. Ta institucija u bilo kom obliku, ona je i predviđena po sporazumu da bude formirana po Ustavu Republike Kosovo. I ovi igrači koji su igrali igru, pre svega mislim na Tačija i na Vučića, oni su u tom momentu imali jedan veliki problem, ali su i imali neka približna gledanja na traženje rešenja. Mislim da je zajednica srpskih opština postavljena da bi se do kraja definisala nezavisna država Kosovo, a u tom momentu kada su Tači i Vučić tražili kompromise, odnosno ako ne može da se to tako reši, da bude u funkciji podele Kosova. I zajednica srpskih opština je trebalo da odigra tu ulogu i treba da odigra tu ulogu u tom momentu pogotovo, i ona je trebala da bude kamen u temeljima, konačni, poslednji kamen u temeljima nezavisne države Kosovo. Nažalost, to se otvoreno ne kaže, nego se manipuliše narodom i sad je problem kako iz svega toga izaći. Zajednica srpskih opština treba da odigra i još jednu važnu ulogu, a to je da u kosovske institucije, u sistem Kosova, konačno prenese dve važne delatnosti koje su važne za srpski narod, a to su obrazovanje i zdravstvo. Vi vidite i, da kažem, statutima, nacrtima, prednacrtima, pa čak i naši zvaničnici govore o tome kako će obrazovanje i zdravstvo biti tretirano od strane zajednice srpskih opština, i ja se slažem, tu je i protok novca preko koga treba da se finansiraju te dve delatnosti. Ali kad sve to zaokružimo, dakle, radi se o tome da Srbija konačno predaje svu vlast koju je imala na Kosovu i Metohiji. Oni koji traže rešenje u okviru Kosova, u okviru Republike Kosova, pogotovo govorimo o srpskoj strani, ona vidi neku šansu tu, pristajući na nezavisnu državu Kosovo. Međutim, dolaskom nove politike, Kurtijeve politike, on ne želi čak ni to. On želi da jednostavno zbuni srpski narod ovde, a on ga svakoga dana i uzbunjuje, kako bi on bio nestabilan i kako bi polako i sigurno otišao sa Kosova. To je suština njegove politike. Ja moram da kažem da me prosto to iznenađuje, pogotovo imajući u obzir politiku koju je vodio jedan Tači, s kojim smo se u mnogo nisam stavljali, ili jedan Haradinaj, a da jedan Kurti, novi čovjek, dođe u poziciju da bude glavni faktor konačnog iseljavanja Srba
i u svim razgovorima koje bi eventualno bili sa kosovskom vladom i sa Kurtijem, prvo i osnovno pitanje mora da bude to. Mi možemo da optužimo srpsku vlast, možemo da optužimo Vučića, ali ovde je domaćin, kako se predstavlja, a i Srbija na to pristali, međunarodna zajednica, kosovska vlast i Kurti. Za ono što se dešava našem narodu, pogotovo na centralnom Kosovu i ono što se dešava ovde na samom Kosovu, najveću odgovornost nosi Kurti i on treba da otvoreno odgovara za takvu poziciju. Dakle, ja nisam za nezavisnu državu Kosovo i smatram da zajednica srpske opštine ovako kako se predviđa nije prihvatljiva. Ja moram da kažem da sam 1998. godine bio koautor koncepta kantonizacije Kosova zajedno sa profesorom Batakovićem i da tada smo od strane Vučića, Nikolića, Šešelja, oni koji se danas zalažu za zajednicu srpskih opština, proglašeni izdajnicima. Dakle, i to govori koliko se radi o politici, a ne o jednom, da kažem, normalnom traženju rešenja za narod koji je ostao. Spomenuli ste da gospodin Kurti i njegova garnitura rade aktivno na iseljavanju Srba sa Kosova i Metohije. Zašto mislite onda da politički predstavnici Srba u institucijama pristaju na to? Pristaju zato što je tako postavljeno u Briselskom sporazumu. Ta igra je prihvaćena i oni su imali zadatak da daju legitimitet svim važnim zakonima i rešenjima koje su doneta. Bili oni unutra ili ne. Učestvovanjem u parlamentu Kosova oni daju legitimitet. I to je jedna šira dogovorna politika. I dakle, iza zajednice srpskih opština ne stoji traženje rešenja za srpski narod, nego stoji traženje rešenja statusa Kosova i načina kako bi na najbolji način se to pitanje bezbolno rešilo. U tome je sada i problem. Dakle, ja se ne bih složio sa prethodnikom kad kaže da ta zajednica srpskih opština treba da bude ni nevladina organizacija, ni Republika Srpska. Ona mora da bude mnogo ozbiljna. Ako se pristane da se ostane, pogotovo za one koji će ostati u nezavisnom Kosovu, ako se tako dogovore. Ta garancija mora da bude mnogo jaka i ona ne može da bude rešenje kako oni sada predviđaju. I mislim da, nažalost, ne postoji organizovana politička snaga, nevladin sektor je u čitavoj, da kažem, u društvenim aktivnostima na Kosovu najaktivnije je srpski nevladin sektor, a ne politika. A politika je ta koja treba da traži rešenje. I tu smo mi. Mi nemamo političku snagu, nemamo politički profilisane političke snage koje treba da nose, traže rešenja, traže kompromis. Tu je sad problem. I zato nemamo odgovor i niko nije ozbiljno ušao u razmatranje. Svi su krenuli da realizuju zajednicu srpskih opština. A neće da realizuju ni jedna ni druga strana. Jer nije cilj ni jedne ni druge strane zajednica srpskih opština. Nije cilj. Ako je Vučićev cilj zajednica srpskih opština i konačno predavanje srpskog naroda Republici Kosovo, onda nema šta da kaže. A koji je onda sad sledeći na potezu? Rekli ste da ni jedna ni druga strana ne žele da rade na formiranju zajednice srpske opštine. Ali ko bi formalno pravno trebalo da bude sledeći korek? Ko je na potezu sad? Da li je Beograd, Priština, međunarodna zajednica? Ja mislim da je međunarodna zajednica, jer tu su ta tri faktora koja su ovde postavljena da traže, da rešavaju problem. I kosovska strana, i srpska strana, i međunarodna zajednica. Ali šta je problem? Odnos prema današnjem stanju na Kosovu i Metohiji, pogotovo odnos prema srpskoj zajednici, govori da su oni, u stvari, sva tri faktora su proizvođači krize. Niko od njih ne rešava problem, nego proizvodi krizu. Zašto? Zato što su im krize potrebne.
Čekamo, a ko može da da garanciju danas? Ko može danas da da garanciju? Kažete ovo je jako velika garancija. Međunarodna zajednica koja je kao rogovi u vreći. Ovo je 98. godina. Ja sam bio aktivan akter političkih događaja 90. godina. Ovo je 98. godina. Dakle, međunarodna zajednica rogovi u vreći. Šta je međunarodna zajednica? Ko je međunarodna zajednica? Da li je međunarodna zajednica Evropska unija? Evropska unija i Amerika? Šta je sa istokom? Vidite, sve se to, šta je sa drugim važnim faktorima, šta je sa Ujedinjenim nacijama? Dakle, ne postoje, nisu usaglašene, međunarodni faktor nije usaglašen u traženju rješenja. I zato će trajati. Ja sam pristalica, to sam 100 puta rekao da i kažem, i mislim da je to tako. A ovo se odnosi na zajednicu srpskih opština, živi bili pa videli. Ne postoji rešenje za Kosovo. Postoji rešavanje, postoji proces. I u kočenju tog procesa nastale zajednice srpskih opština. I vi ćete vidjeti da to pitanje jednostavno se neće rešiti. Jer srpska strana neće prihvatiti zajednicu srpskih opština kao nevladinu organizaciju na kojoj je tvrdoglavo insistira Kurti. Međunarodna zajednica neće podržati koncept koji predlaže srpska zajednica, a to je nalik na, da kažem, ajde Republiku Srpsku ili nešto u nekoj blažoj varijanti. To se može da se definiše da ne bude Republika Srpska. A Vučiću ne odgovara da se traži rješenje, jer ako međunarodna zajednica i kosovska strana prihvati zajednicu srpskih opština, on će time konačno da kaže Kosovo za Srbiju je završeno. I zato smatram da je zajednica srpskih opština vrlo važan politički faktor, nažalost, politički faktor u traženju odgovora na ovu krizu koju jesmo danas. Hvala vam mnogo. Sada ću zamoliti predsjednika Granske inicijative Srpski opstanak, gospodina Aleksandra Vasiljevića, da nam se obrati. Aleksandar, izvolite. Dobar dan svima, dobrodošli. Vezano za ovu temu koja je jako ozbiljna, prožima se kroz naše živote svakodnevno, trebalo bi da napravimo prvo jednu malu retrospektivu koju je naravno i uradio Dušan na samom početku svog izlaganja, a mogu i da iznesem svoje mišljenje za sve to. Mi smo imali pre 9,5 godina, kao što je Dušan spomenuo, Briselski sporazum 1, pa Briselski sporazum 2, pa ustavnost, ZSO i tako dalje i tako dalje. Evo upravo smo i od Čekamoma čuli onaj pogrešan diskurs koji koristi i Beograd i Priština, a to je Republika Srpska. Da bi zajednica srpskih opština bila Republika Srpska mora da ima svoj suverenitet, neki vid suvereniteta. Uopšte niko nije zahtevao niti tražio, a niti je Briselskim sporazumom to predviđeno. Moramo narodu jasno staviti do znanja šta se radi. Kao isto što smo bili ubeđivani od Srpske liste i od predsjednika Vučića već godinama da Rosa ne sme da dolazi na sever po Briselskom sporazumu, pa se na kraju ispostavilo da ipak sme i da ipak je to bila neka kao navodna usmena garancija i tako dalje i da su svi naznačili da se radi samo o vojsci Kosova prilikom ulaska na sever Kosova. Zajednica srpskih opština kako neki vide upravo tako, a to je i albanska javnost koju je upravo gospodin Aljbin Kurti pripremao kao opozicionar i nikako mu ne može da izađe iz te svoje opozicione uloge da je ta zajednica srpskih opština upravo Republika Srpska, pa ne može da promeni sad taj kurs kada je rušio naravno onu garnituru OVK sa vlasti. Tako da smo se našli stvarno u ozbiljnom problemu, što se tih stvari tiče, baš tog političkog pitanja. A kako bi korist, gospodinu Vasiljeviću, Srbi na Kosovu i ostali nealbanci koji bi potpali pod zajednicu srpske opštine imali od ZSO ili štetu možda? Pa čekajte prvo, mi uopšte nemamo zajednicu srpskih opština. Mi sad možemo da gatamo i nagađamo. Znači, mi jedino ako možemo da gledamo, što bi ljudi rekli, u dlan, pa da vidimo šta su mislili u netransparentnim tim briselskim sporazumima i tako dalje. Ali jedna prosta stvar se nameće, da nismo imali ni statut
koji je nacrt statuta koji je predat, Dušan je spomenuo 7-8 nacrta, pa Srpska lista koja ima 10 poslanika, ima 10 gradonačelnika i to 10 godina nazad, nije to nešto novo sada. Dobro jutro, pa kao mi smo se probudili u tome, nego to već traje i od potpisivanja Briselskog sporazuma, što znači da je zajednica srpskih opština od strane Srpske liste već trebala biti formirana ili predat neki statut pa da se doradi pa ostalo, kako bismo mi sad u ovom međuperiodu koji se sada već javlja, razni pritisci se javljaju pa čujemo u Beogradu pritisci, pa čujemo u Prištini pritisci, da smo mi za 10 godina već mogli da nadogradimo. Što znači, evo ja sam Srbin pa ću tako deklarisat ću se kao Srbin za ovim stolom i reći ću ovako, pa čekajte, pa moje interese ste prodavali. Pa kada ste već prodavali što nešto niste ućarili, znači oformili tu zajednicu, pa onda kada ste davali i sudstvo, i policiju, i civilnu zaštitu, i sve ostalo. Zašto niste ućarili za interese mog naroda? Zašto niste nešto ućarili za interese našeg naroda? Nego ste sve to predali i sada na kraju dajte šta date. Znate s čega se ja najviše plašim? Što ta zajednica srpskih opština neće obuhvatati ni Srbe južno od Ibra, niti ljude koje je spomenuo Dušan u Osojanu, u Pomoravlju i drugim mestima gde se nalaze čak i povratnike koji žele da se vrate, na primjer u Prištini i drugim gradovima sa albanskom većinom, nego će obuhvatiti najverovatnije na kraju krajeva samo 4 opštine na severu. Ja se toga plašim, što je najgori krajnji rezultat koji može da se dogodi. Znači, tu su glavni problemi. A što se tiče, samo sekund, imam neka pitanja koje ste predvideli u javnoj raspravi, jeste da li postoji nešto slično u Evropi kao zajednica srpskih opština? Da, postoji i to zajednica srpskih opština, postoji u istočnoj Hrvatskoj. I mislim da žele upravo taj model da postave ovde. Što je naravno pogubno za nas. To nije čak ni nevladina organizacija. To je nešto čak i u blažem smislu zastupanje interesa srpskog naroda. I ta zajednica srpskih opština, ako ikada bude formirana, nećemo se mi mnogo pitati o tome za ovim stolom, ali ipak dovoljno da damo svoj komentar, da pustimo svoj krik ili kako već ko želi da nazove. Ne treba biti samovolja jednog čoveka, nego treba imati širok spektar ljudi koji će zastupati, koji će biti zaduženi za kulturnu baštinu, ljudi koji će biti zaduženi za zdravstvo, prosvetu i tako dalje i tako dalje. Mi smo već razgovarali sa jednim našim, to jest pravnim timom koji nam daje savetodavne uloge i oni su voljni da izradimo jedan nacrt statuta, pošto to nije Srpska lista uradila, pa ćemo im u narednom periodu predati. Pa onda nemaju više izdaje ovaj moment politički, nikad nije moment. Za sve što mi radimo danas i kada izlazimo sa video snimcima, komentarima, ljudi kažu, jao, pa nije moment. Pa nije moment bio ni prošle godine, opet je bilo ROSU, pa je bila blokada gore, pa apoteke. Pa unazad 10 godina kada vidimo mi živimo u veštačkoj krizi, kada nikad nije moment za bilo koje drugo mišljenje i drugo delovanje osim tog navodnog jedinstva, inače jednog. Dušan je spomenuo lepo ekonomski aspekt svega ovoga. A to je da smo mi svedoci da Evropska unija ispada neozbiljna prema svojim zapadnim partnerima, to jest Amerikom, zato što 10 godina ništa nije učinila sa tim dijalogom i sa završetkom tog dijaloga i ispostavljanjem zajednice srpskih opština. I mislim da su upravo oni ti koji vrše pritisak i na Beograd i na Prištinu da se to telo formira. I da su neke, da kažemo, lažne izjave za borbom za tu zajednicu srpskih opština zastupljene sve više i više u srpskoj politici, pre svega zvaničnom Beogradu i tako dalje. A taj ekonomski aspekt se tiče da, evo, samo za ovu godinu u budžetu Republike Srbije izdvojilo se 750 do 800 miliona evra koji ide na Kosovo. Uđite na sajt
Kancelarije za Kosovo i Metohiju, vidjet ćete državna tajna, državna tajna. Sav ovaj novac je označen kao državna tajna, tajna sredstva i tako dalje. Gde odlazi taj novac? Do nas ne stiže. Mi smo računali da svaki građanin u svom džepu, pored svih prihoda koje ima, mora da ima i 100.000 evra u kešu. Znači, svako od nas mora u zadnjih 10 godina da ima po 100.000 evra u kešu, minimum. Znači, sad vi, gospođu, u torbi morate da imate 100.000 evra u kešu. Da li imate? Nemam. Niko od nas nema taj novac. Što znači da sigurno i Priština ima učešće u podeli i raspodeli tog novca i zato se nikome i ne žuri i nikoga uopšte ta tema i ne zanima. Zato zatežu odnose i ovaj status koji trenutno uživaju svi godi i Beogradu i Prištini, a najviše godi ispostavama i jednih i drugih, a to jest Srpskoj listi. A ko je sad sledeći na potezu? Isto pitanje sam postavio gospodinu Trajkoviću. Ko bi trebalo sledeći da reaguje? Nije pitanje sledeći, nego ko je već trebao da reaguje. Srpska lista je već trebala da reaguje sa nacrtom statuta, predajom, pa onda da kažem, aha, Priština je odbila taj statut, pa onda mi imamo razloga, svi, ne samo Srpska lista, nego i mi ovde za ovim stolom, i nevladin sektor, i opozicija, i pozicija, svaki građanin onda ima pravo da se buni, da kaže, malo bre, pa ta Priština ne želi da nam uzme prava. Ali ono isto, znači, ja bih se osvrnuo i na politiku gospodina Aljbina Kurtija, koja je jako opasna. U Beogradu, znači, priča se, zvanični Beograd i Priština pričaju o pravima Srba na Kosovu i razgovara jedan gospodin Zaječarac, čovek iz Zaječara, teolog po profesiji, Petar Petković, koji nema pojma o Kosovu, ajde to, nego gospodin Kurti ujedno sa njim želi da ubaci u priču takozvanu Preševsku dolinu, što znači da sa svojom politikom albanizuje Kosovo, koje treba da bude naravno kao građanska tvorevina. Ne treba biti, izvini samo minut još, ne treba biti monoetnička. To, na primjer, mene kao Srbina plaši. Zašto? Pa za prava Albanaca u takozvanoj Preševskoj dolini, ako su im ugrožene ili bilo šta, treba zvanična Tirana da se bavi i pregovara sa Beogradom, jer je to nacionalna država Albanaca, a ne Priština. Pa da uslovljava, ako vi u takozvanu Preševsku dolinu ne pustite udžbenike koje mi želimo, mi nećemo da puštamo vaše udžbenike za Srbe na severu i tako dalje, to je na celom Kosovu i Metohiji. Znači, to je glavni problem ove politike. Albanizacija, pokušaj albanizacije. I protiv toga se trebamo ozbiljno boriti. Ne samo Srbi, trebaju se boriti svi, i Albanci, i nealbanci, i da nabrojimo sada sve, i Bošnjaci, i Romi, Aškali, Egipćani, i tako dalje, i Turci, i Goranci, naravno. Svi se trebamo boriti protiv toga. Da, je važno čuvati nacionalni identitet. Hvala mnogo, Aleksandre. Sada ću reč dati Mili Biševcu iz Građanske inicijative za Zubin Potok. Milije, izvoli, posle toga krećemo na pitanja i komentari iz publike. Dobro večer svima, ja bih pre svega da se zahvalim što ste danas prisutni ovde. Mislim da ovakvih skupova treba da ima mnogo više kako bismo došli do nekih zaključaka, da ih je trebalo mnogo biti ih ranije. Probat ću ukratko da prođem kroz sva ova pitanja, a počet ću od prvog, zna li srpska zajednica čemu služi zajednica srpskih opština. Ja bih se pre svega vratio na 10 godina nazad i počeši od toga kako je potpisan Briselski sporazum i zašto su Srbi prihvatili potpisanje Briselskog sporazuma. Malo pre toga imali smo eskalaciju sukoba na severu, barikade i proteste koji su ljudi na severu, da kažem, organizovali kako bi se oduprli baš tim jednostranim akcijama koje je u to vreme sprovodila Priština. Tada neki pregovarački tim, sastavljen od ljudi iz Beograda, ispregovarao je to i potpisao Briselski sporazum. Narodu je u to vreme predstavljeno kao jedina svetla tačka iz tog sporazuma jeste ta zajednica srpskih opština. I sada čuo sam od kolega u par navrata da su pomenuli Republiku Srpsku. Da, svi smo mi svesni da to nama tada obećavano, da će ljudi imati slobodu kretanja, slobodu govora, da ćemo imati određenu autonomiju u okviru nekih, da kažem, tako zvanih institucija u Prištini
I zato su ljudi i ušli u institucije, zato su i povučene barikade i ljudi su odlučili da, eto, kažem, mirnim i nekim demokratskim putem nastavimo borbu. E sad, kako je tekao dalje tok sporazuma, sprovođenja sporazuma, mi smo počeli da gradimo kuću od krova, a ne od temelja. Jednostavno, počeli smo da predajemo, kako da kažem, da integrišemo ljude u kosovske institucije, a za to vreme zajednica nije oformljena. Predlog je bio da se zajednica oformi i da se onda vrši postepena integracija kako bi te institucije posle postepeno počele da rade svoj posao i da se nadograđuju kroz vreme same nadležnosti te zajednice srpskih opština. Međutim, tada je odlučeno da se sve institucije predaju, da kažem, sve institucije koje danas čine jednu državu, sačinjavaju je. I malo pre sam pomenuo od kolega takođe da zdravstvo i prosveta treba da ostanu pod nadležnostima Srbije. Siguran sam da vi znate, ovde ja kao odbornik u Skupštini opštine Zubin Potok veoma dobro to znam i to su predali. Postoje ljudi u opštinama koje primaju platu u kosovskom sistemu, i u zdravstvu, i u prosveti. Nažalost, ti ljudi ne žive ovde, to su deca uglavnom tih političara i Srpske liste koje danas provode zakone, žive negde u Beogradu, ali verujte, primaju platu i u svakom trenutku premijer može da kaže ja plaćam neke ljude na severu koje rade u zdravstvu, koje rade u prosveti. Samo se čeka dan kada će im doneti novi program po kome će naši sutra učenici morati da uče. Tako da, šta smo dobili od svega i da li ljudi znaju s čemu je služila zajednica, apsolutno su tek sada videli i u svakodnevnom razgovoru s ljudima vidim jedno veliko razočarenje, odnosno sva ona obećanja koja je, da kažem, Beograd tada nama pružao kako bismo ušli u institucije, oformili, da kažem, opštine i krenuli u tu neku saradnju. Što se tiče samog sporazuma i svega, kaže, što je potpisano, ja sam apsolutno protiv toga i zalagao sam se ranije i u svoje izjave sam rekao da podhitno treba prekinuti sprovođenje sporazuma, ne dijalog, nego samo sprovođenje sporazuma, jer je sam sporazum netransparentan. U svim pregovorima apsolutno nijednog trenutka nisu učestvovali niti kompetentni ljudi i uglavnom ljudi koji ne žive na Kosovu i Metohiji, kao pre kolega Rasanivić je pomenuo Zaječarca, odnosno Petra Petkovića, ranije Marka Đurića, koji je dolazio sa 5-0, 10-0 i raznim pobedama, a mi svakodnevno imamo sve manje ljudi na severu Kosova. Kako na severu, tako i na jugu, da, naravno. Šta će biti sa zajednicom, iako se zajednica formira? Ja hoću da pitam i sve vas. Ko će živjeti u toj zajednici? Svakodnevno ljudi odlaze. Upravo iz veoma loše socijalne politike, njihovog vladanja i svega onoga što oni sprovode trenutno Srpska lista i ti političari, politički predstavnici, naši, da kažem, svakodnevno svojim potezima, netransparentnošću u raspodeli finansija i svem ostalom, svakodnevno sve veći broj mladih ljudi napusta Zubin Potok, ja kažem, kao svoju opštinu, a isto je, siguran sam, i u mnogim drugim opštinama, mnogo ljudi odlazi. Šta će biti i kome će služiti ta zajednica sutra. I nekad, iako želim sebe da ubedim i da ne verujem u to, da oni svojim potezima izgleda upravo i žele da što manje ljudi bude na Kosovu kako bi mogli da dođu do konačnog sporazuma i da ne bude imalo toga ko će, da ne bude imalo druge strane, da ne bude bilo ljudi koji će se buniti protiv svega što je potpisano. E sad, postoji pitanje da li se formiranjem zajednice Srbija odriče suvereniteta na Kosovu. Pa to je, mislim da bi trebalo da bude u zaključku ovog skupa baš pitanje za zvanični Beograd. Šta će biti ako se oformi zajednica srpskih opština? Da li ćemo tada dobiti zvanično priznanje od Srbije? Da li će tada, pošto su već većinu institucija, odnosno sve institucije predali vladi u Prištini, da li će tada doći do konačnog sporazuma? Da li ćemo tada već zvanično postati država Kosovo? I tim bih hteo, kažem, ovim pitanjem bih hteo da zaključim danas. Hvala mnogo, Milija. Samo kratak komentar od Momčela, izvolite. Ljudi, zajednica srpskih opština je čitavo vreme od 13. godine do danas služila za zamajavanje naroda. Da vam samo kažem šta se dešava u Novobrdskom kraju. Pa preko 60% teritorija je za ovih 10 godina otuđeno. A tamo je na vlasti Srpska napredna stranka. Šta se dešava sa Šar planinom, odnosno sa Brezovicom Štrpcem?
vidite ovih, koliko njih, 20-ak u pritvoru, zato što su, ne zbog toga, najvjerojatnije da je razlog i drugih korupcije i tako dalje, ali oni su tim potezima u stvari albanizovali čitav nacionalni park. Tamo nema Srba, ima samo Albanaca. Dakle, šta se dešava sa Gračanicom? Vi ste vidjeli posljednji ovaj potez, mi smo reagovali zamjena za 17 hektara zemlje. Čaglavica, Gračanica, svakim danom sve više nestaje. Evo, ovih dana je u centru Gračanice Albanac kupio Simonidu. To je čuvena kafana svojevremeno, kupljena je. Dakle, narod nestaje, odlazi. Vučić kaže, mi nemamo ništa tamo, mi nemamo nikoga u Kosovo polju, nemamo nikoga u Čaglavicu, moje Čaglavice, ja živim, ima 120 kuća, a on je rekao pre 10 godina da u Čaglavici nemaju 20 kuća. Da, niko nije, 3-4 godina, niko nije zainteresovan za te procese da zaustavi. A pogotovo nije zainteresovana kosovska vlast, jer njoj to odgovara i desit će se, ako se formira srpska opština, da će zajednica srpska opština, da će ona stvarno važiti samo za sebe, jer ispod Ibra nestaju Srbi, a sa njima nestaju i teritorije. I o kojoj ćemo zajednici, o kojoj ćemo srpskoj opštini govoriti kada se sve to albanizuje. Nikoga to ne interesuje. I zato kažem, da, Vučić i Vučićevi ljudi koji su na vlasti i ovde i svuda, ali i Kurti, koji je domaćin, koji je predsjednik, on mora da vidi šta je sa tim građanima, šta je sa njegovim građanima, šta je sa Srbima, kako on misli, kako pod njegovim okriljem se dešava to što se dešava. Znate, a postoji strategija. Srpske opštine je dao Ahtisari, nama je dao, jel, u svom planu, da bi se na tim teritorijama stabilizovao srpski faktor. I tu uopšte ne treba da se ustručavamo da kažem. Nisam ja protiv Albanaca, ali izvinite, neverovatno šta se dešava. Nije prirodno da Srbi nestaju, a da Albanci osvajaju na ovaj način teritorije. I uz kupoprodaju, i uz silu, i ne znam sve šta tu postoji. I o čemu mi govorimo? O čemu mi govorimo? O multietničkom Kosovu. Dakle, tu je ključni problem. Zajednica srpskih opština će biti na kraju za sever, a ja sam rekao da je jedan od razloga što je pokrenuta pitanje zajednice srpskih opština jeste i podela Kosova. U ovom momentu nije u igri, ali ja ne vidim kompromis neki, osim kako ovi gore zavišaju, nego da se Srbiji nešto ustupi ili da se vozamo još 100 godina. Dakle, to je ključno pitanje. Politika i jedne i druge strane, međunarodna gleda se sve to posmatra, gleda kako da taj narod nestane i kako bi, onda nije bi bio problem. Nema problema, nema zajednice srpske opština, a mi ćemo i dalje obećavati, jedni druge nadgornjavati, kritikovati kako će se rešiti srpska opština, ona uskoro neće biti potrebna. Još da završim s ovim, Srpski nacionalni forum je 2014. godine u Ropotovu održao okrugli sto na temu kako zaštititi strateške krizne srpske tačke na Kosovu. Kako zaštititi, kako da i jedna i druga vlast pomognu da se taj narod stabilizuje. Šta se desilo? Rekao sam, Novo Brdo 60%, u nekim drugim krajevima 30, 40, 50%. Sve je to nestalo. Više mi nemamo šansu da stabilizujemo srpski faktor, da bi mogli da osmišljavamo nekakve, ajde da kažemo, nacionalne institucije koje bi štitile taj narod. Jer taj narod skoro je nestaje. Hvala, Momčilo. Sada bih dao priliku publici da nam... Ajde, jedan minut, izvolite. Prešli smo onaj neformalni deo, pa sada Čikamomo je rekao, ja Jugoslavijom Čikamomo, rekao je o tom iseljavanju Srba južno od Ibra, pogotovo ima toga i mnogo i na severu. Obilazio sam u ovoj posljednjih godinu dana svako selo, svaki zaseok, svuda po Kosovu i dole Metohiji, svuda sam išao. Ne znam da li je ministar za povratak obišao Dragicu Gašić, ja sam obišao u sred Đakovice gde je bilo jako teško to sprovesti tada u delo.
Ono što sam ja u razgovorima sa tim ljudima shvatio jeste da niko od njih meni nije spomenuo problem sa Albancima. Meni su oni spomenuli probleme sa lokalnim šerifima, koje je postavila Srpska lista. Znači, zbog tih lokalnih šerifa beži naš narod. To je ono glavno. I kada sam otišao u Osojenu, pa kada mi je rekla jedna mlađa devojka, kažem ja, ajde bre ljudi, ja sam neko ko dolazi iz privatnog sektora, pa kažem, ajde pa nije kraj sveta, sad svi državni posao, pa državni posao. Dobre, uzmite da radite bre nešto privatno. Kaže ona, pa ja hoću da radim kao frizerka, ali nemam koga da šišam. Pa sam otišao u bolnicu gde su pretili mužu jedne od žena koje je protestovao, ne mužu, nego čak kumu, poslom, pa sam otišao da razgovaram sa direktoricom i doktorima. I oni sami meni kažu tu, pa mi smo ovde radimo nedelju dana, pa 3 nedelju je u Kragujevcu i to jedan od doktora za kojeg najviše ih hvale. A zamislite ovi drugi kada dolaze i bilo šta. Znači kaže, dete kad trebamo da izmerimo, da merimo dete, moramo za Mitrovicu da dođemo. A imaju dom zdravlja tu i ko zna koliko zapošljeni. Znači to je ono, kada izumru besmrtni zanati poput frizeraja i pogrebne opreme, u to mesto je zamrlo. Znači mi imamo mnogo takvih mesta srpskih sredina, da kažemo, na Kosovu. To je to. Hvala. Sada ću pitati da li neko iz publike ima da postavi pitanje, da da komentar. Izvolite, molim vas, samo se prvo predstavite i ako možete ispod 5 minuta da držite komentar i pitanje. Samo 5 minuta. Izvolite. Ja sam Skender Sadiku, inače sam ispred građanske inicijative Mitrovica. Priča se ovde, ja bi možda krenuo od prve celule zajednice, od prve celule prije nego što smo mi Srbi, Albanci, Goranci, mi smo ljudi. Znači, od te ideje čoveka pa do druge ideje građana. Trudit ću se da u ovoj priči budemo, moj ugao da bude građanski. Ja i Čika Momo, on izgleda istoriju od 98. Ja se bojim, Čika Momo, kad meni i tebi spominju rat, da treba malo dublje da ulazimo. Ja sam studirao u Zagrebu. I kad čujem sirene, ne bude me od filmova 45. nego sirene koju sam čuo u Zagrebu, kao student. Sad ako to vraćamo, bit će opet, ne da kompliciram stvari, nego se vraćamo, bit će priča još gora. Postojala je Srpska autonomna oblast, postoje plan Z, pa postoje plan D, pa Oluja, pa Republika Srpska, svašta je bilo u ovom društvu. Ali na kraju krajeva vraćamo se opet, moramo građanski, da mislimo građanski i na kraju dana mi smo ljudi, moramo da se vraćamo našim familijama i našim životom. Postoje neke apsurdnosti. Aco je računao po koliko i u džepu imaju Srbi na Kosovu. A nama je jedan političar javno rekao da svi na Kosovu imamo po 3 miliona. Odbio je razgovor javno i ako vam treba ime, nije problem. Džavit Haliti je rekao novinaru, pa svako na Kosovu ima po 3 miliona. On nije mislio na Albanca, ali pretežno, pošto je albanski govorio, vi ste u minusu 100.000, ja sam u minusu 3 miliona. 3 miliona je velika para. Pošteno. Mi smo računali. Vi ste računali, on nam je dao tu računicu političara. I ajde, ja u šali kažem, čuo sam od vas, kad hoćemo da se igramo malo i crnog humora, pa Albin Kurti, on je više crnogorac nego što bi rekli da je Albanac, da je na Kosovu živo ili da je živo u Srbiji. A gde to vodi ta priča? Opet ta pričam ti priču zajednice koji žive, Čika Momčilo, Mitrovica je jedino zadnje utočište gde zbilja multietništvo. Nemojte to da udarate. Nemojte po tome da udarate. Jer u Mitrovici postoje, osim Srba koji su većinski, na čast živimo i mi Albanci, Romi, Aškalije, Egipćani. I u ovoj priči, izvini, i Bošnjaci. I postoji čak i mala bošnjačka. I loši smo primjer. Ja u svojoj zajednici često pričam, loši smo primjer i mi Albanci, a i vi Srbi. Kao da je problem samo Srba i Albanca. Pa ljudi moji, ovde žive i Romi, Egipćani, Crnogorci, žive, mi imamo, pričamo o mojoj zajednici, mi na severu Mitrovici imamo samo 2 katolika. Jedan nam je pobegao u Austriju.
Jer nismo mi bili kao stanje, mi koji smo većinska zajednica na Kosovu, nismo mogli jednog katolika iz našeg društva a ovo opet ne kao dokaz. Znali gde žive najsretniji kosovski Srbi i Albanci? Žive u fašističkim zemljama. U zemlji gde je rođen Hitler, tamo su najsretniji Srbi, najsretniji kosovski Albanci. U Austriji. Meni je brat najsretniji jer ja sam ovde patriota, ja sam Albanac, a on živi u Nemačkoj, u fašističkoj državi. I tamo mi živi stari brat i neće da se vrati na Kosovo, živi mi sestra koja neće da se vrati, a kamo unuci, kamo. A sad treba ovo malo Kosovo da bude dom za sve. I za Srbe, i primjer da budu dobro, pogotovo ova većinska zajednica koja je na severu. Znači da ne budemo mi loš primjer, da se uzme primjer u Đakovici gdje su se brukali kao zajednica. Ja se stidim kad nisu mogli jednu staricu da odome. Pa šta je radila ona starica? Kome je ona smetala? A ne taj primjer da se uzme i ako se čuje nešto albanski na severu, pa daj, ovi su divljaci ili ovi nisu, postupaju loše prema jednoj ženi u Đakovica ide već. Ovo me neko bojkotira. Ovo me neko namjerno. Teroriše. Ozračen si. Evo da ćemo vam drugi mikrofon. A vreme mi vratite. Još 13 sekundi ima. 13 sekundi. Vreme teče sad. Probat ću da idem pred kraj. Ovo da smo se predali, ne predali, opet pričam u bliskoj, ajde i daljnjoj budućnosti. Pa nećemo u Evropi sa ovim budalaštima. Mi, a svi nadam se da malo više civilizacije na Evropi, da u Evropi treba da ulazimo, ako ništa drugo, barem kao dobri susjedi. Ako ništa drugo, ako se mi ovde potamamimo po Kosovu i Srbiji, Albanci, ali vidi koja je apsurdnost, čika momčilo. U Albaniji nije problem da se priča srpski. U Albaniji išli su do 1.000.000 turista. Albanske se žene udavaju po Srbiji i to na velikom broju. To nikog ne smeta. Ja ti pričam kao Albanac i taj deo bi trebao da bude dobra storija ovo. Znači možemo. Danas nije problem i to mene čudi. Da nisam ja veći Srbin od Vučića, niti veći Albanac od Edi Rame. Oni sebi drugo poistovećuju sa bratem. Šta je? Gde ostajem ja tu? Gde ostajem ja ako mene vidu sa Arsenijevićem i onako čuo sam u poveli, taj nadimak i ja imam. Lud, on je lud. Lud je bio, ja sam lud. Znači, sretili smo se ludaci. Zašto je lud? I ovde bili smo sad u Albaniji sa grupom prijatelja s ACDC-om, složili smo se, slušali smo svakakvu muziku. I zadnje da vam kažem, znači ako mogu Albanija i Srbija, a što ne možemo mi? Ili gde sad ostaje te neke druge priče? Nadam se da ima i dobri priča. I to vrlo veliki dobri priča, a ja završit ću s ovom rečenicom, uzmite ovde za ozbiljno. Ja se trudim na severu Mitrovice da budem Albanac, a na jugu da budem Srbin. Ne da mene veru, daleko od toga, nego znam šta je da budeš izbjeglica. Ja sam imao status izbjeglica, ja sam se povratak otpisan i nakon 20 godina sam se vratio u moj rodni grad. Bio sam izbjeglica, stigao sam da budem nosilac liste. I ponosan sam i rekao sam i zadnje, dok se ne demokratizuje srpsko društvo, mi nismo, ne možemo da budemo komotni na severu Mitrovice. Ne možemo jer kad čujemo ove probleme, niko neće za nas da mali. A zadnje apsurdno što se ovde dešava i uvek javno kažem, pa ljudi moji, većinom ministra za povratak iz zajednice su bili Srbi. Ako ministar za zajednice povratak ne radi, nije fair. A taj ministar ima ime i prezime. On je Goran Rakić, pre je bio neki drugi Srbi. Znači, ili igraju neku igru koja je apsurdnost. Ja momentalno se osjećam, pričat ću kao prijatelji pred vama, da sam duplo u manjini. U centralnoj vlasti je lista srpska, u lokalnoj vlasti je lista srpska, a ja čekam nešto od vlasti, pa ne. Ili me i u vlasti, kad treba nešto da se radi za manjinske zajednice, koči Goran Rakić,
Kurti nek pomaže, a ovamo pravila demokratije su, mi smo 2 glasa građanske inicijativa Mitrovice i 17 je lista Srpska. Možda da zamisliš kako se ja osjećam i kao građanin, i kao političar, i kako mogu da rešim neka rešenja. Verujem da otvorio sam neke pitanja i na sve javne rasprave doći ću rado da čujete i drugu, ili treću i četvrtu stranu. U redu, hvala vam mnogo. Prvo će Dušan ima nešto da odgovori, onda i gospodin Nežo. Skender, znaš i sam da su nekad truli kompromisi, a nekad interesi. U ovom trenutku Albanija i Kosovo, Albanija i Srbija imaju možda najbolje odnose na Balkanu. Pre 3 godine da mi je to neko rekao, ja bih mu rekao Prekrstio bi se. nije prekrstio i šta hoćeš. Ali je danas realnost to. A mi smo u poziciji ovde danas na Kosovu u situaciji da kada imamo problema, ja danas ovde mislim da je veći problem sporazum o energetici nego sporazum o tablicama, a živi bili vidjeli za 10 dana šta će biti. I plašim se iskreno, ne mogu neke stvari javno da pričam, ali se plašim i mislim da i Albanci treba se plaše sporazuma o energetici. A daću ti jedan plastičan primjer da struja za Albaniju šalje Srbija kada je kriza, a Kosovo je dajte nama malo. Tako da, ajde da napravimo interese da nema dajte nama malo, nego ajmo da napravimo sve. Koliko je, mislim da je do sada, opet kažem, nisam političar i bežim od politike u svakom pogledu, kompromisi su danas vrlo teški, ali vrlo popularni i vrlo korisni. Ja mislim da je Otvoreni Balkan neke stvari rešio. Da ne uzmemo primer ko je šovinista, ko je Milošević, ko je ovaj, ko je onaj. Prijatelji u Makedoniji mi kažu da je dobro stvar uradio. Albaniji prijatelji takođe kažu da je dobra stvar. Srbija je zadovoljna. Imamo žito koje ide, imamo mleko koje ide, imamo struju koja ide leti iz Albaniju, pa imamo milion turista, što kažeš, i svi imaju pozitivno mišljenje, bez jednog ekscesa, čak bolje prihvaćeni Srbiji i Srbije kao turisti nego Albanci sa Kosova. To stoji, to je de facto i de jure. Tako da, kompromisi su svima potrebni. Ja sam uvek, ovde sam rekao i na prošlom, čini mi se, vašem skupu, ja sam uvek za dijalog. Ako taj dijalog ide u onom smeru da nađemo neko pozitivno rešenje, da nemamo 31. juli i 3, 4, 5 sati vazdušnu opasnost, opšta opasnost, da nemamo rat na pomolu, da nemamo zveckanje oružja, ma koja strana, da možemo normalno da sednemo, ja i ti da popijemo rakiju i na severu i na jugu i da pričamo i na srpskom i na albanskom kao što radimo i da nas niko ne gleda ko smo, šta smo, nego smo, ajde da kažem, Mitrovčani pa sve ostalo. Tako da, to je moja onako najveći prioritet koji ja želim da mogu da sedem i gore i dole i da pričam na bilo kom jeziku sa bilo kim. Hvala, Dušan. Glasi, ali mogućemo samo kratko komentar, onda ćemo opet dati reč publici. Ja sam također pristalica građanskog koncepta rešavanja problema. Međutim, pošto sam svedok svakodnevno kako u ovakvom građanskom ili kvazi građanskom sistemu, tamo gde ja živim, dakle ispod Ibra, nestaje jedan narod. Nestaje. To me i tera da razmišljam o institucijama, državnim institucijama koje treba da sprečavaju takve procese. Jer se plašim da će to građansko društvo, ono što se dešava ispod Ibra, biti samo u okviru Albanaca.
A to se dešava zbog politike vlade koja smatra sebe građanskom. Ja sam rekao, šta se dešava sa Novim Brdom? Pa kako predsjednika vlade ne zainteresuje taj narod ode? Šta je problem? Ahtisari, rekao sam, Ahtisari je dao Srbima 10 opština. Ne da bi one postale nacionalističke, nego da bi stabilizovalo srpsko nacionalno biće koje je itekako potrebno albanskom nacionalnom biću da bi zajedno koegzistirali i pravili građansko društvo. To je suština problema. I čito vreme ja kritikujem institucije. Ja imam mnogo prijatelja Albanaca. Mnogima sam pomogao. Mnogi su i meni pomogli. I zato sam i ostao. Ja živim u okruženju Albanaca. Ja, Moma Trajković, kome imaju mnogi da zamere. S pravom ili ne. Ali ja imam pošten odnos prema tome. Dakle, tamo, moje komšije su nestale. Evo, za poslednjih 10 dana otišlo je 4 kuće oko mene, ostao sam sam. I ja sad tamo navijam za građansko društvo, a vidim kako je jedna politika, i srpska, i kosovska, i međunarodna, posmatraju sve to. Jer im su takvi, siguran sam u to, takvi procesi potrebni da bi na taj način zatvorili stranicu Kosova, odnosno srpsko-albanskih odnosa. A ja se plašim da to tako neće da bude. Ne može jedan narod da nestane, a drugi da ostane. I zato moje zalaganje je u stvari da se ovdje je međunarodna zajednica pogrešila. Ja sam 90. godine zagovarao koncept koegzistencije. Tamo gde su Srbi da se zaustave da budu Srbi, tamo gde su Albanci da budu Albanci. I ajmo sada polako kroz procese da se demokratizujemo i da krećemo u zajednički život koji će pre svega biti zasnovan na interesima. Ali to niko nije htio da prihvati. Niti srpska, niti kosovska strana, niti međunarodna. I te politike, a rekao sam u mom izlaganju, koje su trebali da rešavaju problem, oni su stvarili krizu. I one su odgovorne za današnje stanje. Ne kažem da kod Albanaca cveta med i mleko. Teče med i mleko. Vidim, i Albanci odlaze. Ali ima jedna razlika. Albanci odlaze i ne prodaju. Naprotiv, kupuju. A Srbi odlaze, čupaju svoje korene i više se tamo nikada neće vratiti. A to ne može bude sreća za albansko društvo. I to ne može da bude put za građansko društvo. A inače, u potpuno se s vama slažem. Ja na mom mikroplanu stvaram građanski ambijent i građansko društvo. Imam prijatelje. Ali politika ruši sve. To ruši Kurti, to ruši Vučić, to ruši nepravedna međunarodna zajednica. Indolentna. Koja kao da je kriza potrebna. I dosta često čujem i sada i kod Albanaca koji su nekada navijali za međunarodni faktor da kažu, pa ljudi moji, ovo nije pravda, ni prema njima, ni prema Srbima, ni prema svim ostalima koji žive ovde. Evo, to sam hteo da kažem. I da pozdravim gospodina. Moram samo još nešto da dodam. Samo kratko. Dao mi je dobru priliku Čika Momčilo. Vidi, Čika Momčilo, šta zakonski može da bude. Ako bi lista srpska išla po ovim lošim, dobrim, bilo kojim zakonima Kosova, postoji jedna zajednica koja je nevladin, zajednica kosovskih opština. I po zakonu ta partija koja ima najviše gradonačelnike može da, ne može nego vodi sa tom zajednicom. Sad je Sazan Ibrahim. Znači, mogu u šali kažem Srbi da nas zajebu pa da uzmu to. Jer zakonski pripada 10 opština, u Kosovu nijedna politička partija nema više opština od liste srpska. I vidi, danas ako bi hteli lista srpska, komodno mogu da uzmu po zakonu da vode takozvani, bilo kako vi da nazovete, ovu NGO sektor. Asocijacija po zakonu pripada toj partiji koja ima najviše gradonačelnika, znači lista srpska. To ne koristi. A i drugo da vam kažem, postoji tužna priča. Ovaj prijatelj do mene i prijatelj do tebe je Kaluđer.
ti si imao verovatno 6-7 braća, ja sam imao 5-6-7 braća po jedan. Ta bolest, ta bela kuga postoji ovde. Na ovom gradu, i ovo moram da kažem, nije za dobro ni za lokalnu vlast, a još veća sramota je i za centralnu vlast, za Kurtija, ovde za Milana Radojevića i za mene, postoji škola Kontenija. Nigde u Evropi nemaš. Ovde imaš samo 16 učenika. I to može da zamisliš kakvu mi decu odgajamo u multietničkoj Mitrovici. I ovaj deo moram da vam kažem, ja pričam srpski dobro, jer studirao sam u Zagrebu, ali tokom našeg sistema školovanja albanski mi je bio materni jezik. Srpsko-hrvatski se zvao nematerni, ne strani, nego nematerni jezik. Strani mi je bio engleski. Znači, postojala je mogućnost da i ja dan danas srpski ne kažem strani jezik, nego nematerni jezik. I znam krvavu bajku, i znam puno priča i pisca Srba. Kao što Srbi znaju puno albanski. Samo bi se kratko nadovezao vezano za to, nadamo. Apsolutno se slažem da je suživot moguć i mora da postoji. I Kosovo, ako dođe do toga da bude država kao jedna demokratska država, mora time da se diči, odnosno da ima demokratiju u društvu i sve ostalo. Inače imam mnogo prijatelja Albanaca sa kojima sam i ranije u kontaktu i dan danas i sarađujem i sve je apsolutno normalno stanje. Osnovni problem ovde jesu političari koji svojim zapaljivim izjavama, svojim raznim izlaganjima pokušavaju da zavade ovaj narod, a kao rezultat obično vidimo lično bogaćenje i lične interese. Još jedan od problema jeste vlast u Prištini, počeši ne od samo ove nego i prethodne, Srbe smatra kao manjinu, kao manjinsku zajednicu, kao da smo mi ovde od nekuda doseljeni, kao da smo mi došli ovde, ne kao jedan autohton narod koji je ovde stvoren i ne kao državu u kojoj svi mi treba da živimo jer smo mi, ovde su nam koreni, najveće kulturno bogatstvo i kulturno nasleđe Srba jeste na Kosovu. Sve do tog trenutka kad vlada bude prema nama imala takav obzir da smo mi narod koji je ovde živao vekovima, da se poštuju, kako takođe veliki problem jesu i u svim institucijama, jesu jezičke barijere, ali i nepoštovanje prava izražavanja slobode govora, što se i danas može videti na osnovu presude koju je dobio Todosijević. Znači, nas jednostavno ne smatraju kao da smo mi došljaci na Kosovu. I sama ta zajednica, sad mi tražimo neku zajednicu u kojoj bi, ne znam, mi se odvojili od nečega ili imali neka svoja prava. Mi smo ovde vekovima i treba da imamo svoja prava za građane. Ne mi se samo srpsku zajednicu, nego na sve druge zajednice koje žive ovde. Izvolite, ko želi iz publike da postavi pitanje ili da prokomentariše još možda neko od medija? Dobro. Izvolite. Da. Pitanje za gospodina Trajkovića. Šta vi vidite sada kao rešenje? Kad pričamo o rešenju, ne mislim konkretno da se opredelimo za status Kosova ili šta god, ne OZSO, nego šta sada vidite kao moguće naredne korake da se situacija smiri, pošto ovo, rekla bih, pred neku vrstu eskalacije. I drugo, da li u sadašnjim okolnostima, pričamo o geopolitičkoj situaciji, svemu što se događa, imamo pitanje Elektrosevera, ali evo, postignut je dogovor sa Kosovom, imamo pitanje tablica, da li u sadašnjim okolnostima vidite mogućnost za eskalaciju situacije? Kad kažem eskalacija, mislim na neku vrstu oružanog sukoba. Počnemo od ovog poslednjeg. Da, Ana Marija Ivković, Radio Kontakt Plus. Da počnemo od ovog poslednjeg. Ne bih želeo da se to desi. Uvek postoje pogrešni potezi i sa jedne i sa druge strane. Ja sam skoro na jednoj tribini u medija centru u Čaglavici rekao da su vlasti Kosova odgovorne zato što silom žele da reše problem. U nemogućnosti da Srbija stane u odbranu ovoga naroda institucionalno, ona kao izazov na suprotnu stranu ima ne samo narod, nego nažalost narod predstavlja kriminalna grupa koja se onda u međunarodnoj javnosti predstavlja da je čitav srpski narod na severu kriminalan. Da je Kurti išao i Kurti ili vlada Kosova išla
vukla redovne poteze, pa da je sprovela sporazum briselski, da je uvela zajednicu srpskih opština, ono što je tamo prihvatila na način, bez obzira šta ja mislim o tome. Ja mislim da bi drugačiji ambijent bio i narod bi verovao potezima koje ta vlast vuče. Nažalost, silom, dugim cevima, angažovanje Rosu, oni u stvari žele da nateraju ovaj narod da prihvate tu politiku. I, dakle, iz tih razloga može i doći do nekog lokalnog sukoba. Nadam se da neće ni do toga doći. Jer ja sam i tada predložio, sada predlažem Kurti odavde da spusti loptu, da ohladi glavu i da sa svojim građanima, kako on kaže, razgovara. On obećava da će razgovarati sa Srbima već 2-3 meseca. On nema hrabrosti da zatraži razgovor, a kamoli da razgovara. Ja sam mu nekoliko puta rekao, evo ja forum želi da razgovara s tobom. Jeste li dobili odgovor, bilo kakav? Ma kakav odgovor? Kao zaliven ćuti, jer on nije spreman da razgovara. Jer ne možemo mi samo razgovarati o tablicama, mi moramo razgovarati i o onim pitanjima o kojima sam ja malo pre govorio ovde. O njima, one su krucijalne da bi Srbi verovali toj vlasti. U tome čitav problem. Ja mislim da je prvo pitanje koje ste mi... Šta vidite kao moguće rješenje, a da, na primjer, da ne bude to za SO? Pa slušajte, ja čitavu karijeru svoju sam političku izgubio, prokocku da kažem, i nisam uspeo, insistirajući na vlastima u Beogradu da pomognu da kosovsko-metohijski Srbi postanu faktor u rešavanju svoje sudbine. Moj posljednji razgovor sa pokojnim Oliverom Jovanovićem bio na tu temu. Dakle, nama se upravlja daljinskim upravljačem. Nas nigde nema. Rekli su, koji su ljudi koji upravljaju nama? Nisu pomenuli Vulina, nisu pomenuli Sandu Rašković, nisu pomenuli, ne znam da se ne vraćam nazad. Nikada niko od ovih naših ljudi nije u tome učestvovao. I pre rata. Ja danas moja knjiga izlazi iz štampe, i ovo Šotredna politička sudbina, i ja obrađujem period od 45. do 81. godine o odnosima i stanju, i vi nosite prilike možda na tu knjigu dobiti, vidite, ja sam o tome govorio. Dakle, treba pomoći da mi postanemo politički faktor, da postanemo stub Srbije i srpskog naroda koji će učestvovati i u sprovođenju i u kreiranju politike i u Beogradu i ovde. Pošto Beograd, htelo to kosovska vlast ili ne, Beograd će uvek imati mogućnosti da učestvuju u kreiranju politike. Mi smo i danas u političkom smislu maloletni. Sutra da se nešto desi, ovi što su na vlasti, svi su do sada koji su bili na vlasti u krizi situacije bežali. Narod ostao obezglavljen, bez glave. Kako, na koji način? Zato ja sam u razgovoru sa Vučićem, posle ubistva Olivera Ivanovića, ja sam njemu rekao da treba da učini sve, da uspravi socijalno, kulturno, politički, ekonomski, kosovske Srbe koji treba da budu osposobljeni da nose sve današnje i buduće eksperimente koji će se voditi u traženju rešenja za ovaj problem. A zašto to ne radi? Ja sam pokušao. Ja sam formirao svoje vreme srpski pokret otpora, nisam se najbolje snažio i ja nosim odgovornost, i čak sam uspeo da, to je u istoriji kosovskih Srba, to je prva politička organizacija koja je čak bila i parlamentarna u Beogradu, ja sam bio narodni poslanik, ali nažalost nije to dovoljno. O čemu će govoriti Milošević svojevremeno ako nama se preda Kosovo? O čemu će govoriti Šešelj ako mi imamo ključnu ulogu na Kosovu? O čemu će govoriti Koštunica i danas Vučić? Ili izaberu neke svoje, kao što su ovi danas, ja nazivam to polusvetom,
uz poštovanje pojedincima tamo i pametnih ljudi, ali tako se ne može rešavati problem. Mi smo upotrebljeni i danas se upotrebljavamo. Dakle, mi smo otranjeni, mi smo kao, znate šta je otava? Otava je kada pokosite livadu, ono što ostane, poraste i čim ovi okrenu, čim smo malo porasli, oni opet pokose i mi uvek ostajemo izgubljeni i nigde. I o nama odlučuju oni zbog svojih interesa, ne zbog naših interesa. I ja da sam, sada da se pitam, a i uvek kad sam se pitao, na tome se radio, nažalost kratko sam trajao, i zbog svoje pogrešne politike, i zbog nerazumevanja drugih. Ja bih krenuo u uspravljanju ovog naroda. Išao bih da zaustavim ovo iseljavanje. Išao bih da pomognem u Novom Brdu, umjesto da dajem pare ovako kako se daju, da idem da osmislim 50 domaćinstava koje će dobiti svu podršku da čuvaju krave, da imaju svinje, da imaju ovce, da proizvode mleko, da se to otkupi. Mi imamo u Mogili najveće proizvođače paprike i kupusa. Kada dođe jesen, oni bacaju, nema kome da prodaju. A država može to da kupi i da donese u studentski centar i ovdje. I da se to tu potroši. Nema politike. Svojevremeno, kad sam ja bio svojevremeno potpredsjednik Vlade Srbije, mi smo imali fond za Kosovo i Metohiju. Pare nisu išle ovako kako su sada išle, nego postoje ozbiljna politika koja je usmeravala sredstva. Nažalost, to se ukinulo. Dakle, i danas predlažemo, i posljednji put kad sam se vidio sa Vučićem, rekao sam, fond za Kosovo i Metohiju. Državni savjet za Kosovo u kome će ući svi faktori, važni faktori, bez obzira kome pripadaju, da tvoju partijsku politiku učiniš državnom politikom. To je, na tim pitanjima treba da se radi. I onda vidjet ćete, mi ćemo biti osposobljeni da se nosimo sa albanskim faktorom, sa našim komšijama. Koga smo poslali u parlament Kosova? Polusvet, ekonomsku sirotinju, živi iz budžeta kako može šta više da i kako. A sa druge strane, niko od Albanaca nije prva elita u parlamentu, ali je za 5 koplja ta elita mnogo jača od naša. I ekonomski, i intelektualno, i politički. I zato i naši ne učestvuju. Smo ušli unutra, ajmo da mi uđemo pa da vidite šta je politika. Zašto bežiš? I izlazim za govornicom i suprotstavljam se argumentima zakona. Ne moram da pobedim, ali mora da bude zabeležen. A ne, mi ćemo izaći. I koliko već godina ne izlaze, a i dalje pune svoje džepove manipulišući nesrećnim narodom. Dakle, ja sam samo deo toga, inače mi imamo strategiju kako bi danas odmah nastupili i posebno imamo centar za, mi predlažemo centar za, odnosno forum za srpsko-albanski dijalog za pomirenje. Odmah predlažemo to, da sednemo, da vidiš, evo čovek, imamo situacija među ljudima, običnim je mnogo bolja, elite svađaju, političke elite svađaju narod. Vidite, puna su kafane Albanaca i Srba. Razgovaraju, rade, tako dalje. Dakle, tu su elite. Dakle, postoji mogućnost da se to pitanje postavi na zdrave noge. Da li je kasno? Mnogo je kasno. Da li može da se poprave stvari? Mogu da se poprave. Ukoliko se nastavi ovako, ja ne vidim ništa dobro. Hvala. Hvala vam čuo. Dušan, pa Aleksandar Kulike. Jednu stvar koju bih teo Čekamumi da ajde kažem, sugerišem, kad ste rekli zadnja 2-3 meseca, Albin Kurti je januara meseca prošle godine u kampanji među prvih 5 stvari rekao interni dijalog sa Srbima. Prošle nedelje, vrlo mali broj ljudi ovde sigurno zna, možda Marina, postoje NATO summit u Prištini. I meni su najviše uzeli za zlo zato što sam rekao da interni dijalog je danas nula između vlade Albina Kurtija i Srba. Ko je odgovoran? Samo mi svako neka zaključi. Imao sam napad od Hakija Bazija zato što sam mu otvoreno rekao da gde je taj interni dijalog? Kad se sastao Albin sa nekim ko hoće da pomogne ili da radi?
Koja je to stvar koja je vlada pomogla za neki problem koji imaju Srbi? Čim krene na Kosovo se priča o nekim radnim grupama, to je piši propalo, ljudi, o tome nema ništa. Mi 5 godina pričamo o venčanom listom ljudi koji su se venčali, pričamo o ličnim kartama, pričamo o ljudima koji su s Kosova, koji su oženili osobu iz Srbije, ne može dobije kosovsko državljanstvo i tako dalje i tako dalje. Najveći dobitak svega toga napravljena je radna grupa. I znate kada će da bude nešto od toga? 2039. godine. Da će nova radna grupa da se oformi i da radi na tome. Imamo diskurs u poslednje vreme, ja i Afrodit smo bili na jednom predavanju u Austriji, gde su nas na nož dočekali što smo rekli da, ja lično sam rekao, da postoji diskurs 90-ih trenutno, i tu se stavljam s čekom da smo u 98. gde pričamo o teritoriji. Svećlja, Kurti, Vjosa, samo pričaju o teritoriji severa. Naš je sever, mi smo osvojili sever i tako dalje. Imamo spot samopredeljenja kako su oni osvojili sever. Kako su smanjili prava Srbima zato što je to za NBO. Ne živimo na kontu toga, ljudi. Ne živimo ako dovedeš specijalne jedinice sa noževima ispod grla da je to dobitak svega toga. Ako hoćete da hapsite kriminalce, hapsite bre ljudi kriminalce, šta je jedno protiv toga? Sve pohapsite. Da li se zvao Janko, Marko, Baškim, Dušan, Skender, hapsite ga bre, ali pustite nas normalno da živimo, da me ne zaustavlja Rosu danas i da me maltretira 35 minuta. U zubinom potoku. Nakon onog dečka koji su zaustavili. Zašto? Zato što sam imao VB tablici i zato što sam Srbin. I ništa drugo, ljudi. I ja mu na čistom albasu kažem, šta je? Pseo, čkao što memu, čkao što kontrolnik je, da se vratim se. Šta je? Kontrolište mi kolo, šta je problem, šta je? Na kraju mi kaže čovek, morao sam. O tome vam kažem, imamo diskurs Vjose koja svakog dana priča o nekom, o 20.000 silovanih žena, čak i na jednom skupu gde sam ja pristo rekla ima 11.000 neželjene trudnoće. Ja sam bio toliko sarkastičan, izvinjavam se svojom ženskom polu, gde sam rekao super, znači 11.000 Srba ima više na Kosovu. Dajte mi imena tih 11.000 neželjene trudnoće. Bio sam morbidan, ja se izvinjavam. Ali kažem, ne možemo da se igramo brojkama, da se igramo svim i svačim. Ajde da pričamo o nekim stvarima koje može da reše problem. Da se vratimo na ono, brate. A ne da zveckamo oružjem i da se hvalimo i pričamo o teritorijama. I onda najveće zlo koje sam ja rekao je da je diskurs Miloševića 90-ih to što sad Kurti priča. I htjeli su da nas razapnu, mene i Afrodita što smo to rekli. A jer imamo svakog dana to u medijima. Jer imamo jednu pozitivnu izjavu dan danas predsjednice Kosova koji ujedno, ajmo realno da pričamo predsjednik, da li je prihvatili ne na Kosovu, ona je i predsjednik i Bošnjaka, i Goranaca, i Albanaca na severu, i Srba na jugu, i Srba na severu. Ma prihvatili ili ne prihvatili. Ali je realnost da svakog dana imamo teroriste Srbe, krijumčare i tako dalje. Ja opet kažem, evo 4. put ponavljam, hapsite ljude koji su kriminalci, ja nemam ništa protiv toga. Svi se slažemo. Svi se slažemo. Sve koji su kršili zakon, izvolite, ma koje nacionalnosti, vere, religije, pola i tako dalje. Slobodno. Ali bi trebali prvo od institucije. Pa, slobodno, ali pustite normalni narod koji 95%, ajde, preko 90% želi normalan život, želi da sutra ja sa svojim detetom normalno pošetam sa Skenderom i odem u Balkanu i Južnu Mitrovicu da jedem šampitu sa mojim detetom, sinom Petrom. Eto, to je glavni cilj. I da me niko ne gleda zato što sam ja škija ili šiptar, izvini. Pa malo jesi. Pa, šta neki? Ja bih samo izvini, da se nadovežem na celu priču. Pričali smo sada ovdje, spomenuli smo dijalog koji je Kurti najavljivao i od svoje kampanje pa nadalje priča non stop o tome. Ne znam koliko je ljudima poznate informacije da smo mi februara meseca nedelju dana napred najavljivali, mailom najavljivali,
odlazak kod gospodina Kurtija. Za interese svojih građana nije mi problem ne da odem na noge, nego i da kleknem ispred nekog. Znači, otišao sam ispred vlade, otišao do portirnice i dobio zatvorena vrata. Ono kulturno. Nije tu. Primit će vas nekad. Zabeležite da ste bili. A nedelju dana unapred smo najavljivali i u medijima, i mailove slali i sve ostalo. Što znači čovek ne želi da se sastane sa nama. Znači, eto i vidite, to je to. Toliko o njegovoj brizi i politici, o dijalogu. Hvala, Aleksandre. Sada bih reč dao Aleksandru Stanoviću iz publike. Izvoli. Da koristi mikrofon ili ne? Da, možeš da Dosta ste toga već rekli, znači, ali opet vratio bi se na neke glavne premise po meni, znači gde je srpsko društvo danas i kako smo stigli ovde, da se pitamo da li nam trebaju javne rasprave. Znači, ako pogledamo zadnjih, slobodno mogu da kažem, 10 godina vlasti Srpske napredne stranke i sada već Srpske liste, slobodno mogu da kažem da smo prošli različite periode i da je sve vreme gušen bilo kakva javna rasprava i sve ono što treba da vodi demokratizaciji društva. To što vi radite danas, to je ovako hvale vredan potez, ali većina zajednice spava, ona je još uvek u strahu sa strane i plaši se da aktivno učestvuje u političkom životu i u donošenju odluka. Znači, setimo se da su ljudi zastrašivani da izlaze na izborima, da su imali problema na poslovima i razne druge metode koje je koristila Srpska lista, da bi danas došli do toga da je društvo apsolutno pasivno, da se ne vodi proaktivna politika, niti da je politika u funkciji građana. Znači, mi smo danas jedno vrlo zatvoreno društvo i prosto borimo se i pre par godina bilo i protesta, jedan od 5 miliona i raznih drugih stvari, gde je pokazano da su odnosi unutar srpske zajednice došli na apsolutno jednu ivicu i rekao bih da su danas stvari možda malo bolje, ali to je daleko od toga da je to jedan proaktivni status. Znači, Aca je još malo pre rekao da u srpskim sredinama postoje srpski predstavnici koji se ponašaju kao šerifi i oni to i danas aktivno rade. Znači, narod se zastrašuje, vrši se ogromna zloupotreba javnih resursa u privatne svrhe. Sama Kancelarija za Kosovo i Metohiju putem trošenja sredstava to radi vrlo netransparentno. Različita sredstva su u prethodnim periodima zloupotrebljena i nisu stigla tamo gde treba, to je do građana i da budu u funkciji njihovog opstanka. Ali jedna od najbitnijih stvari, to što meni posebno smeta, to je da je zapravo ugušena jedna sloboda govora. A sloboda govora je osnovna stvar kroz koje društvo treba da deluje. Mi treba da stvorimo društvo gde će najbolji pojedinci sa najboljim rešenjima da izađu u javnost, a onda da ono što je najbolje mi to usvojimo. Pa danas sve to, nažalost, još uvek nije tako, a sve je to zahvaljujući dirigovanoj politici Aleksandra Vučića, jer je mnogo lakše izdrati se na novinare, zastrašiti, nego položiti račune. I štetu koja je zaista nanešena srpskom društvu, to ćemo mi generacijski da tek vidimo kada jednog dana oni padnu sa vlasti, a to što su radili, znači, protiv društvenih, nacionalnih, državnih interesa, to je već posebna priča. Ta grupa ljudi koja predstavlja Srpsku listu, ona ne predstavlja danas interese građanskog i nacionalnog i društva Srba. Ona može da predstavlja sebe, ona je jedan dirigovani štap vlasti u Beogradu. I evo sad bi se vratio na to što je Dušan rekao da je čitao neka rešenja, ja ih nisam nigde video javno. Znači, ostavimo to non-paper koji čita mali broj ljudi unutar civilnog društva, gde je dokument koji je upravljački tim napravio javno obelodanjen. Znači, taj upravljački tim je od Brisela formiran. Zašto ga nikada nije javno objavio? Reći vam zašto. Zato što nije želeo da to uradi, ostavljajući prostor da jednog dana
bude usvojeno najgore rešenje, a da onda kažu ovo je super i ovo je još jedna pobjeda za nas. Tako da se niz različitih... Ne treba ti, dobro. Na gore, ne treba. Na gore. Niz različitih rešenja koje se usvajaju, koje jesu vrlo loše i koje ne predstavljaju interese naroda, predstavljaju zapravo kao neke pobjede Beograda. Naravno, svi to znamo da apsolutno to nije tako. Mogu ti odgovorim za statut, što si mi pitali, samo 5 rečenica. Veruj mi, svih tih 6, 7 ili možda čak već i 8 verzija, nemoj da me drži za reč, jer je duži period, pričamo o 2013. pa na ovamo. Mnoge od njih su želje i čestitke. Puste želje. Ili kad se dođe ovako nekom rešenju da se priča onda a ovo ne može po zakonu Kosova, a ovo ne može po ustavu, a ovo ne može po ovome, a ovo će da smeta LDK-u, a ovo će da smeta PDK-u ili ovo će da smeta ovome. Često su sve verzije bile kako kome Vuk klima svoju vodenicu. Ok, jasno mi je to, ali ja govorim o tome da građani nemaju pristup informacijama. Znači, da to bude javno obavljen dokument, pa onda idu javne rasprave i mi diskutujemo o tome. Procesi su apsolutno zatvoreni i građani su isključeni iz procesa donošenja odluka. Pre svega govorimo o srpskom narodu unutar srpske zajednice koja prosto ne deluje politički aktivno. Ako već nisu u parlamentu, onda je vrlo čudno zašto ne napuste vladu. Kakav je prosto to stav da vi ne učestvujete navodno aktivno, da vi nešto bojkotujete, ali ste ipak u vladi. Znači, ili ste tamo ili niste. To je vrlo čudan, pa onda Zašto misliš onda da su u vladi? Zašto? Ja prvo mislim da oni ne upravljaju nikakvim procesom donošenja odluka i da oni stoje tu čekajući signal sa strane kako će se dalji koraci vući. Tako da oni prosto ne odlučuju ni o čemu, ali su sami dopustili da učestvuju u jednom procesu i to ih ne abolira od odgovornosti. Znači, ako se nekome nešto ne sviđa, on može da izađe iz toga i da kaže ja ovo ne prihvatam kao koncept, ne prihvatam da u vrhu moje partije bude tamo neki kriminalac i da on bude ime koje predstavlja mene. Svaki častan čovek, intelektualac, ne bi bio uopšte u tom društvu. Srpski narod ima mnogo intelektualaca i danas i ti ljudi ne žele da učestvuju u takvim procesima gde su ljudi sumnjivog morala i kriminalne prošlosti. Prema tome, veliki deo odgovornosti za sve ovo što se događa danas i zašto mi ovako pasivno delujemo ućutkano, to je zahvaljujući Beogradu i politici koju vodi Aleksandar Vučić, odnosno pokušaju da on što duže ostane na vlasti po svaku cenu. Evo, samo ću još 2-3 stvari da protrčim, a to je da što se tiče zajednice opština, ona je, eto, mi smo tu sad došli politički, vremenski do te tačke, ona jeste transformacija preostalih srpskih institucija u kosovske institucije i tu nema nikakve dileme, znači to kad se bude radilo, preostale srpske institucije će se uključiti u kosovske i ugasit će se zvanično. U javnom životu Kosova postoji jedna paradigma, odnosno to je neka floskula koja je neko namerno plasirao, da on ima, odnosno namerno plasirao u Prištini, i to je bilo neko takmičenje između Aljbina, koji je vrlo često ekstremno delovao kada je bio opozicija, rušeći tadašnju vlast, da je to jedna forma koja ima moć Republike Srpske, to apsolutno ne stoji i može se uraditi precizna analiza koja to pokazuje. Znači, niti postoji teritorija, niti postoji suverenitet, niti postoje organi, sve to što Republika Srpska ima, zajednica srpskih opština sutra ne bi imala, ali ona trebala da posluži kao jedan model koji uključuje srpski narod, srpsku zajednicu do institucija u procesu traženja nekih rešenja ili do pokušaja da se izgrade neke strategije i nešto slično. Mislim da u ovom trenutku Aljbin Kurti ima veliki problem i unutar samoopredeljenja, jer jedan deo samoopredeljenja izrazito stoji na poziciji da on treba da ostane dosledan i da ne formira zajednicu srpskih opština, jer se za to zalagao u nekom prethodnom periodu, a to bi značilo da je izdao principe, pa bi ga sadašnja opozicija pritisla.
Tako da vrlo često postoji, eto i to, da se vratim na tu situaciju, vrlo teško u međunarodnom momentu i ekonomsko teško. Znači, kriza i energetska i ekonomska koja se vidi i svi mi osjećamo svaki dan, onda je prosto dobro kreirati tenzije i plašiti ljude. Plašiti ostatak Srbije sa Kosovom, da će biti ratova i da običan čovjek koji živi u Srbiji kaže jao i samo da ne bude rata. Nemojte da me volite, nema veze što je moja plata 300 evra. I tako da se pitanje Kosova eksploatiše na najbolji mogući način, a mi koji živimo ovde, građani, plaćamo cenu toga, znači kroz stresove i slična stanja. Slično nešto radi Albin, znači sa akcijama koje sprovodi. Nemam ništa protiv toga da ministar policije radi svoj posao, ali gde je ministarka privrede i ekonomije? Zašto ona ne obilazi sredine na Kosovu i da kaže ovde ćemo da otvorimo mlekaru, ovde ćemo da otvorimo ovo preduzeće? To govori o tome da je ova politika više propaganda i populistička, koja gađa one glasove radikalnih i koja povlači emocije, a ne iskreno strateški deluje. A ujedno i pravi ekstrem. Eto, neću više da pričam kao. Aleksandar, ako možeš samo da gospođi vamo proslediš mikrofon, ako možete, molim vas samo da se predstavite na početku i izvolite. Nagore. Sad kažete, sad kažete. Samo podigneš sve Samo podigneš se, čekaš. Dobro večer svima. Ne da se. Ja sam glasna, meni ne treba. Može prazno materija. Ovaj rad. Dobro večer svima, hvala što ste me pozvali. Ja sam Marina Dimitrijević iz Gračanice. Došla sam večeras ovde kao građanka. Ne predstavljam svog poslodavca. Inače, bavim se, već 20 godina radim u međunarodnoj zajednici. Tako da privukao me vaš naslov, kome treba zajednica srpskih opština, i došla sam zbog toga da čujem kome treba. Veoma mi se svidela ova konverzacija koju ste imali. Zahvalila bi se svim učesnicima. Podržavam sva vaša mišljenja koja ste rekli, znači nemam ništa protiv onoga što ste rekli. Zahvalila bi se i gospodinu Skenderu. Svidelo mi se način na koji je on preusmerio konverzaciju sa zajednice srpskih opština. Mislim da je reagovao čak i na početku kad ste spominjali kao zajednicu srpskih opština. To je zajednica potencijalno, znači Srba, Bošnjaka, od svih ostalih, niko nije pomenuo Albance. Čak i kad bi se formirala zajednica srpskih opština, imam pitanje za vas. Šta je sa Albancima, da li oni po etničkoj pripadnosti ne pripadaju u srpske opštine? Da li ste to prevideli ili namerno niste rekli? Zajednice opština, odbornici treba da budu predstavnici, tako da Albanci koji su odbornici u svim tim opštinama, oni treba da budu tamo. Skender, glasaš za zajednicu. Htjela sam još nešto, jeste. Znači, zahvalila bi se svima i samo imam još jedno kratko, jako mi se dopalo, pošto htjela sam da vas pitam još, da li ste pozvali nekoga iz od predstavnika vladajuće partije, Deten dosje, Samopredeljenje, i da li ste pozvali, za Srpsku listu sam čula da ste pozvali, da se nisu odazvali. Hvala vama što sam od vas saznala da ste pokušali da se sastanete sa premijerom i da niste bili primljeni. Jako mi se dopalo kako ste vodili ovu debatu, bez obzira što nije veliki broj učesnika. Mislim da je možda mali broj učesnika, ali veoma kvalitetnih, koji su do sad, govorili. Htela sam da se još jednom zahvalim gospodinu Skenderu što je navigirao, pošto bez političkih predstavnika smatram da mi ne možemo ovde odgovoriti osim pojedinačno kome treba zajednica srpskih opština, pošto se mi ovde ništa ne pitamo, niko od nas ne odlučuje.
Ali sviđa mi se kako je on navigirao iz perspektive Albanca koji živi na severu i znači on je rekao neke stvari. Ja koja se bavim pomirenjem, radom lokalnih samouprava već dugo godina, imam jako veliko iskustvo u tome, bila sam začuđena, ne začuđena, možda nedovoljno informisana, da škola koja je na severu Mitrovice, da je kao kontejner, to je jako ružno, mislim da bude tako, to ne bi trebalo da nijedna zajednica da ima takvu situaciju, ali smatram da pomirenje koje je bilo nekako u fokusu ovog celog razgovora, da je jako važna stvar i da možda da je upravo znači, snaga tih građanskih inicijativa možda neki pokretač za neku promjenu, pošto ne vidim na političkom nivou ni sa jedne strane niti dobru volju, niti bilo kakve poteze koje vode ka pomirenju. Tako da mislim da je to važno i svako treba da pođe od sebe, znači ja od sebe, vi od vas i hvala vam puno. U redu, hvala vama mnogo na korisnim pitanjima i komentarima. Prvo bih samo rekao kao neko je jedan od organizatora da se mi u velikoj meri oslanjamo na društvene mreže kao kanal prema narodu, tako da će i ovaj snimak biti, sa današnje debate, biti tamo objavljen, tako da očekujemo da će ljudi imati pristup svemu ovom korisnim informacijama koje smo danas objavili. Hvala vam mnogo na komentaru. Prvo se javio Milija, posle Aleksandar, izvolite. Pitali ste da li bi trebalo u zajednici biti uključeni Albanci, apsolutno se slažem da bi trebalo. Ja kao neko ko dolazi iz opštine Zubin Potok, kažem, pravno sam odbornik u Skupštini. Statutom opštine je zagarantovano da Albanci imaju zamenika gradonačelnika, to bar primjer i u našoj opštini. I takođe imaju svoje odbornike, imaju trenutno, mislim, 3 odbornika u našem sazivu Skupštine. Što znači da apsolutno treba da budu uključeni i zajednica ne bi trebala da bude samo isključivo odvezana za Srbe ili za interese bilo kojih drugih jedne nacije, nego jednostavno da bude samo, da kažem, okvirno jedna institucija putem koje bi moglo da se pravi društveno uređenje. Takođe, jedan od velikih problema jeste to, niko nije pomenuo, jeste to da postoje Srbi i u Orahovcu, da postoje Srbi u Donjoj Brnjici kraj Prištine koji neće biti obuhvaćeni tom zajednicom. I onda ne vidimo koja je svrha, postoje Srbi još na mnogim drugim mestima, kažem, na Kosovu, gde ih mi nismo targetirali i evidentirali da postoje i neće biti obuhvaćeni tom zajednicom. Zato treba da se postavi pitanje šta će biti sa tim Srbima koji nisu u većinskim srpskim opštinama. Hvala Milija. Aleksandre? Pa ja ću da vam kažem, nije da smo prevideli kada nismo spominjali Albance, kao što vidite tu su i neki od predstavnika, a samim tim Albanci koji čine i većinu na Kosovu su ti koji treba da upravljaju upravo društvenim životom i da se na njih treba osloniti ceo taj proces tih međuetničkih, međuljudskih odnosa, tako da i Milija je spomenuo upravo da imaju svoje zagarantovane, ovde sa nama imate funkciju zamenika predsjedavajućeg za manjine, tako da i u toj zajednici srpskih opština Albanci već imaju utvrđene pozicije, dok, na primjer, ove druge manjine koje smo spomenuli nemaju. Na primjer, u Mitrovici nemamo nijednog predstavnika romske nacionalnosti, mi nemamo u Skupštini grada nijednog Bošnjaka, Egipćanina, Goranca i tako dalje, a Goranci, evo, na primjer, možete da vidite, čak i Bošnjačka mahala spomenula, ima mnogo Bošnjaka, mnogo Goranaca imamo, ali nisu zastupljeni u Skupštini. To je nešto drugo. Hvala, Aleksandre. Samo jedna rečenica. Znači, ono što sam zaboravio da kažem, to je da odnosi između Srba i Albanaca su prolazili različite faze tokom ovih 20 godina i slobodno mogu da kažem da su odnosi među običnim stanovništvom danas mnogo bolji nego među političarima. Nažalost, to je jedna stvar. Druga, zaista bih podržao predlog gospodina Trajkovića da dođe do sastanka sa premijerom Kurtijem i evo, ako sam to dobro razumio, to je poziv koji može da bude i u Gračanici dole i zašto da ne uputimo otvoreni poziv za razgovor jedne grupe ljudi povodom različitih problema koji postoje danas na Kosovu
pitanja trebamo da rešavamo na miran način i civilizovan. Eto, samo to. Hvala. Samo, da li ima neko ko se nije javio, izvinite, prvo... Ko želi, evo, izvinite, samo, Aco, ali osjećate, pošto smo ipak 2 puta smo vam dali... Da ću mi reći, sigurno. Vi treba njoj da date reč. Da, znam, ali Slađan je zna. Izvolite, Slađana, predstavite se, molim vas samo i izvolite. Ja sam Slađana, radim u opštini Zvečanu već 30 godina. Možete bliže, da čuo. Radim u opštini od formiranja opštine. Bile su razne stranke. Ja sam iz multietničke porodice, ne razlikujem ljude, znači ni da li su Srbi, Hrvati, Muslimani, Albanci, nije ni bitno. Gospodina Trajkovića poznajem, on je bio sa mojim deverom u politici ranije. Politika ranije je bila sasvim drugačija, svi su, koliko se bavio politikom, svi su imali naravno i koristi i svašta nešto, ali ovako nešto u životu nisam videla, niti sam doživala. Ne opravdavam ni gospodina Kurtija, ni njegove postupke, kritikujem ga zato što ne želi da primi Srbe, opoziciju srpsku, u kontaktu je sa Rakićem, redovno, neće da primi opoziciju, neće da sasluša druge ljude, a što se tiče naših statusa ovdje i što se tiče recimo ove situacije, da li bi mi da se formira zajednica srpskih opština, bilo bi to lepo, bilo bi to divno kad bi bilo demokratije, da ne vlada jednopartijski sistem. Kod nas je jednopartijski sistem, samo vlada Srpska lista. A kad bi vladala, kad bi bila demokratija, kad bi svi učestvovali, sve bi to bilo drugačije. Tako da, što se tiče cijele situacije, mene lično, u svoje ime pričam, niti sam političar, bila sam prijatelj Olivera Ivanovića, ušla sam u ovu priču zahvaljujući Oliveru Ivanoviću, kandidovala se za gradonačelnika zbog Olivera Ivanovića i to je jedini čovjek koji je mene očarao, a svi ostali, niko ne može da me razočara da sam očekivala sve ovo da se dešava. Što se tiče Srpske liste, lično, to je jedna grupa kriminalaca, ljudi koji nisu uopšte ni politički potkovani, apsolutno nemaju nikakve veze sa politikom, ušli su u tu priču, puka slučajnost, došli su do čega su došli, doveli se narod na ivici egzistencije, lično oni, znači svi prethodnici njihovi, i Koštunica, i Tadić, i kogod je bio, i Kosovski, i Rada Trajković, i gospodin, mislim nebitno, kogod je bio, nikada ovakav krah nije srpski narod utužio. Nikad. Totalno razočarenje, a ljudi ne smeju da se jave, ljudi ne smeju da izjave, ljudi moraju da idu na mitinge, idu kao ovce, kao u stadu. Znači, ako naredi direktor, svi moraju da idu na mitinge, mora da se ide na barikade, mora, zašto čovjek, ako je demokratija, zašto ti ne možeš da razmišljaš svojom glavom? Zašto ti meni ne dozvoljavaš kao radniku da razmišljam svojom glavom? Zašto ja moram da mislim onako kako ti kažeš, da radim onako kako ti kažeš, a ti skupljaš poene, ti uzimaš pare? Zašto gospodin Petković, danas, posle proglašenja osude Todosijevića, priča kako je Kancelarija za Kosovo i Metohiju plaćala advokata? Kako ga nije sramota? Da li ta kancelarija treba narodu da daje, koji riška po kontejneru, koji žive od socijale? Da li se on pita za to, a ne Todosijeviću koji prima 5-6 plata? To je bruka i sramota za državu, to je bruka i sramota za Kosovo. Mi osuđujemo, pričamo o Albanci ili nešto. Nisu nama krivi, ni Albanci, ni niko. Mi smo jedan drugome krivi. Mi jedan drugome oči radimo. Mi smo nezadovoljni sami sobom. U tome je najveći naš problem. Problem je Srpska lista.
drži u rukama novac, drži vlast, dok god je Vučić tu i dok god je Srpske liste, nikad ovde neće biti mira niti opstojno. To je sigurno. A što se tiče političkih ovako, ili da kažem sada recimo, gospodin evo Skender, da li je on Albanac, da li je neko musliman, da li je neko Rom, uopšte nije bitno. Bitno je da li si čovek ili ne čovek. Žalosno je što se sve ovo dešava, žalosno je što se ovako u malim grupama ljudi skupljaju, žalosno je što svi gledaju i posle komentarišu po fejsu, svašta pričaju, žalosno je, jedino sam razočarana, samo sam razočarana u Kurtija. Nisam razočarana u njega toliko koliko, recimo, ta Srpska lista sa Haradinejom isto sedela i pila i jela i sa Tačijem i sa svima. Zašto pričati sad o gospodinu Kurtiju u negativnom kontekstu, ne znam kako. Ne opravdavam njegove postupke, daleko od toga, ali je sramota da ti budeš u kontaktu sa Srpskom listom, a da ti nećeš opoziciju, primjer kao što je rekao Aleksandar, da neće da ga primi, neće da primi ne znam koga još, ko zna još koliko njih je bilo, a gospodin Kurti nije imao sluha za takve ljude da ih primi. Što više ljudi saslušati, što više raznih mišljenja, možeš doći do nekog zaključka. Ovako nikad. Nikad. Znači, moje mišljenje je da sve ovo što se trenutno dešava jedino može da se smiri samo ako se uključe druge, ako se uključe opozicija i ako se Srpska lista totalno uništi. Hvala vam, Sanjana. Imamo još 2-3 minuta za još nekoga ko se možda nije javio za reč. Da li ima neko ko se nije prvo javio za reč, pa ćemo dati vama. Da li ima još neko, bilo ko? U redu. Ako nema, izvolite, Skendere. Sad zadnje vreme u kabinet ovog premijera Kurtija je Petar Miletić, koji je naš prijatelj, tako red bi preko njega da se sretnemo i sa Kurtijem ili službeno da ide da barem, znači imamo i čovjeka našeg tamo. Znam i Afrodita ga zna, pa verovatno i vi znate Petra Miletića, on je spoljni savjetnik, tako da verujem da ako ništa drugo, lakše ćemo s njim da pismeno da pravimo ovog sastanak ili da se traži sastanak. Pričamo i došao bi ja. Slađan, još kratak komentar i zatvaramo današnju diskusiju. Slađan, izvolite, ako imate kratak komentar i završavamo. A gospodine Skendere, što se tiče gospodina Miletića, on apsolutno nikakve veze nema sa Kosovom trenutno, mislim ovih godina, i sada da mi, Srbi koji živimo ovde sa porodicama, kojeg je gospodin Kurti postavio, da preko njega tražimo da razgovaramo sa gospodinom Kurtijem, to je van svake pameti. Kao što znate da Dalibor Jeftić isto nema veze sa Kosovom, pa eto u Štrpcu šta je uradio, napravio i tako dalje, da ne bi tužili, ali reći ću vam jednu stvar. Gospodin Kurti je umjesto tog gospodina trebao da postavi nekog primer. Da li to evo kao gospodin Biševac, da li to Aleksandar, da li to bilo ko od ovih ljudi mladih, perspektivnih, koji imaju neku perspektivu, a ne da postavlja, recimo, da li je normalno da gospodin Kurti postavi, recimo, Britanku, ženu koja živi 15 godina na Kosovu, za svog savjetnika, to ti je isto kao sad bi mi otišli kad bi, ne znam, Britanka neka u Britaniji da postave nas, da mi budemo savjetnici, kao ona bolje zna šta se dešava na Kosovu, nego bilo koji Srbin koji se bavi politikom, kao što su ovi ljudi koji sede ovdje za stolom. Izvinite nas. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo, Slađana. Je li ima sa Aleksandra kratak komentar? Složio bih se u prvom delu izlaganja sa gospođom Slađanom, da gospodin Miletić je, ja bih ga nazvao, Kurtijev Petković. Tako da, mislim, izvinite, ali vi ga znate, ali i ja znam da živi godinama, celu deceniju živi u Smederevu, negde u Beogradu je živeo i sad odjedanput se vratio i
rešava nam probleme. Za tih 10 godina su neke generacije stasale ovde pod jako lošim okolnostima, tako da to je. Još jednom izvinite. Dragi panelisti, dragi gosti, dragi mediji, hvala vam mnogo što ste učestvovali u današnjoj diskusiji i vidimo se uskoro na nekoj novoj. Prijatno.